Evo tebi seko jedan poketić. Vodite, djecu, vodite. Sramo se, koko, sramo, drugari moji. Tako, ajmo dalje da vidimo koji sledeći ovdje izvoli. Jeli, ajde da opnemamo jednu pesmu zajedno, djeda vratio, može, a? Ajmo da se poslije skupimo pa da opnemamo jednu pesmu. Pa? Pa? Čujem ja kasno. Laži, drugari. Ajmo glavac i ovamo, ajmo polako i da se zavljamo, bako. Bravo. Ajmo, zdravo, drugari, a pet. Voli, bato! Aj, zadu! Neću ja, moram to zadu. Ja ću. Ajde. Ciao. Ciao. Dakle, evo, kao što su rumski konjari obećali na gradskom trgu su da obraduju mališane koji su ovde na gradskom trgu, ali i sve one koji dobijaju pomoć od Crvenog krsta. Saša je sa mnom, ponovo Saša, evo, pričali smo i najavili ovo, sad možemo da vidimo da je odlično organizovano i da je ovo uspelo. Tako, od samog početka je sve ide kao po planu, kao što smo planirali, došli smo ovde na centar, u jako kratkom roku su se deca okupili oko nas, mislim da će sva deca dobiti paketiće i što se mene tiče, prošlo je ekstra. Da podsjetimo samo koliko paketića je u pitanju? 112 paketića je skupljeno, koje će se deliti, to je koje se dele još na centru, mimo oni 32 što je namenjeno za Crveni krst i za decu bez roditeljskog staranja. E sad kad vidiš koliko se ovde ljudi okupilo i koliko se ovde okupilo mališana, pretpostavljam da već sad razmišljaš kako će ovo izgledati sledeće godine. Već kad smo stojali kod mene ispred kuće, već smo većali kako ćemo praviti za dalje i za sledeću godinu. Neće to biti za
sljedeću godinu planiramo i ranije da napravimo. Sad ćemo vidjeti da ćemo praviti za Uskrs ili ako vam se potrefi neki datum pa da napravimo opet. Jer ovo je stvarno, ovo je veće radosti kad pogledaš ovu svu decu i kad vidiš ovo, veće radosti od ove nema. Ne treba ti ništa više. Tako je. Saša, neću puno više da te zadržavam. Klinci čekaju da se voze u Fijakeru. Hvala ti za ovu organizaciju i za ovo što ste napravili. Šta god budete radili, zovite, mi smo tu. Hoću. Hvala tebi. Hvala i srećna mnoga godina. Evo ja napuštam ovo mesto. Nadam se da neću pasti. I naravno, Fijaker je sad prazan. Klinci mogu da sednu i da naprave jednu vožnju gradskim trgom. Ovde na gradskom trgu pred novogodišnje praznike po tradiciji i bajkeri. Sad ja ne mogu da prepoznam, hoće da mi da izjavu, pa ajde molim te Deda Mraza predstavi se. Ja sam Dejan Gavrilović, predstavljam sve rumske bajkere, ove godine sam imao baš dosta, svake godine sve više i više, što je jako dobro i jako pozitivno. Tu smo svi zajedno da učinimo dobro našoj deci i da ih približimo našem hobiju, našoj ljubavi i da što više dece zavoli naš, da kažemo, hobi. Ali svakako da budu oprezni kad sednu na motor. To je najvažnije, safety first. I to. Evo vidite, ovdje ima puno klinaca, njihovih roditelja. Lepo je ovo vidjeti na gradskom trgu danas. Naravno da jeste. Naravno da jeste i ove akcije, da kažemo, humanitarne prirode i nekomercijalne prirode su jako bitne za društvo i za približavanje, da kažemo, moto hobija običnim građanima. Ovo je akcija koja se već dugo godina dešava. 2012. godine, svake godine pred novu godinu nosimo paketiće u dnevni boravak za decu sa posebnim potrebama i posle toga ovdje na trgu delimo paketiće svoj našoj rumskoj deci. Tako će biti sljedeće? Nadam se, sve više, svake godine i sve većem broju, sto masovnije da bude. Hvala vam u ime sve ove dece iz Rume. Evo, poštovani gledalci, vidjeli ste kako je zanimljivo na gradskom trgu. Doduše, slatkiše ne uzimaju samo klinci, uzimamo i mi nešto stariji, jer prosto, evo, ja ću da uzmem još jednu krem bananicu, jer prosto ne možemo odoleti snimatelju, uzmi jednu krem bananicu. Tako da, eto, mi uživamo ovdje na gradskom trgu, a vi uživajte u slici koja upravo sledi. Truko, daj meni. Ne, Ani. Ja sam baro bilenjak.
samo teški i ovo. Možete voditi samo malo nazad. Samo malo nazad. Ura!